Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivian. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti moki štapiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. O, da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću sve uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? O ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. O ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? O ne, ova je sva razbijena. Okej, probaćuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%. Da, pobeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestra, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako, vidi. To izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. Treba ga ugrejati senom. Tako je. Gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. Divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično.
A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je. A sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam. Svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. A šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sad čekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. A ne moj. Ne, Bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo malo sačekati. Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Šta? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Dobrodošli u novi izazov. Za početak uradite nešto sa lubenicom. Dobro, unuko. Ne plašite se, sve u redu. Dakle, ovo je višak. A sada, da, tako je. Sad su tu komadići. Dodat ću jagode i želatin. Lubenični žele sa jagodama, gotov. Svaka mi čast. Da vidimo šta je ispalo. O, da, prelepo. Wow!
Da vidimo. Pa da, očekivano od Bake. Gledajte šta će biti kod mene. I još par minuta, sačekajte. Aha. I seći ću tu, ovdje. I još malo. Gledajte. Ispao je lav. Baš mi se sviđa. A ja imam lubenični žele sa različitim punjenjem. O, sve je tako ukusno, gledajte. O, da. I ja sam genijalna. A ja ću baciti to. Op, uhvatila sam. Ovo je tako ukusno. Žao mi je što se sve završilo. U stvari, da. O, sve sam pojela. Jao, šta sad da radim? A, draga, zar si sve pojela? Da, Bako, šta da radim? O, Fanta? Baš ti hvala. Čekaj li, šta da radim sa ovom Fantom? Nemam ideje. O, Skittles? Hoću još. O, još slatkiša. Super. Sipat ću marshmallow, žele bombone i Skittles u lubenicu. Zatim ću sipati pića. Da, i sve to promešati. Eto, Bako, hoćeš da probaš moju slatku supu? Daj da vidim. Sad ću probati. Kako slatko. A ja ću servirati svoje kriške sa želeom. Eto, sad je to slatka pizza. Ovo je višak. Hoćete da probate? Pa ne morate. O, šta je to? Nije loše. Naravno, napravio sam pravo remek delo. Dakle, Lilian, probaj. Kako mnogo svega. Prvo me zanima ovaj koktel. Sad ću probati. O, ovo je tako slatko. Wow, ne mogu da verujem. To je pizza od želea. Šta da probam? Uzet ću ovaj komad i... tako slatko. Odlično, sviđa mi se. Probat ću i ostale komade. Svaki ukus je super. Opa! To je lav. Kako je dobar. A kakav je ukus? O, kako sočna lubenica. Ovo je sigurno moj favorit. Lav je pobedio. Da, ja nisam ni sumnjao u svoju pobedu. Hoćete mi spremiti hot dog? Molim vas, gladna sam. O, sve jasno. Ti, jaje će biti moja. A daj mi. Trebaju mi. Sad ću te ja naučiti pameti. Eto ti. Razbit ću jedno jaje, a zatim drugo. A u razbijene jaje ću dodati brašno i umesit ću testo. Šta radite? To je moje. Jel svima jasno? Da, ja sam snažan. Dakle, u brašne ću razbiti 2 jaja. Tako je. Zatim treba umesiti testo. Eto tako, da. Odlično mi ide. Ups. Jao. Tačno, smislila sam. A lepinje za hot dog će biti u obliku kuca. Eto. Ispalo je preslatko, jel da? Sada to treba staviti u rernu. Tako je. Sada mogu malo odremati. A jao, šta je to? Nešto gori. Moj šešir. Kako si smeo? Bako, šta radite? Gledajte, moja lepinja je savršena. A ne, moja je bolja. Nije, moja je bolja. Moja je bolja. A ne moja. Kako lepo miriše. O, Kakve lepe lepinje. Bako, čekajte, moram probati. A sada drugu. A znate, Bakina lepinja je bolja, da?
Sad ću i ja svoju napraviti. Dakle, odseći ću ovde. I ovde malo. Aha, tako je. Unutra ću ubaciti 2 višle. Gotovo. A od šargarepe će ispasti odlični točkovi. Vžu! Šta se dešava? Bako, šefe, šta je bilo? Prestanite! Vi ste kao deca. Bako, nastavi da kuvaš. Jel da? Dobro. U kucu ću staviti višle i dodat ću ukusne soseve. Naravno, neću zaboraviti na sir. Pa, kako vam se čini, jeli? Neću da komentarišem to. Dobro, i ja sam skoro završio. A viršlu u obliku spirale ću staviti u lepinju. Tako je, dodat ću šargarepu, zelenilo sos i prženi luk. Tako je, hot dogovi moraju biti vrući. Sa tim će pomoći roštilj. Da, zatvaram i gotovo. Koliko dima. Dobro. Lilian, probaj. Prijatno. Ovdje čak i roštilj. Jahu, koliko dima. Dobro, probat ću. Ukus je očigledno bolji nego izgled. A šta još ima ovdje? Kakvo slatko kuće. Da, ukusno je. Opa, hot dog auto, ozbiljno? Da, to je 100% pobednik. Hvala, ja sam najbolja. Šta se može napraviti od limuna? Tačno, hoću limunadu. Limunada? Nema problema, unuko. I ja znam od čega da počnem. Dakle, ovi limuni nisu pravi, ubraću sveže. Eto, savršeno. Sada treba iscediti sok. Da. Eto. Zatim ću dodati vodu. I dodati kriške limuna. Nečega nedostaje. Znam. Tačno, ja imam žalfiju. Dodat ću grančicu za lepu boju i prijatan miris. Lepota. Prava domaća limunada. Sviđa mi se. A sa ovim mogu ukrasiti šefa. Lepota. Što? To nije muška stvar. Sad ću vam pokazati kako se pravi najbolja limunada. Gledajte pažljivo. Dakle, treba mi limun. Aha. A zatim divne šljokice. Sipat ću ih na limune. Da. Divno. Zatim ove sjajne limune stavljam u veliku čašu. Tako je. A posle ću dodati žele kockice. A uz pomoć svog saturatora ću moći učiniti običnu vodu gaziranom. Odlično, zatvaram, uključujem i čekam. Mislim da je dovoljno. Eto, moja neverovatna limunada je gotova. Završio sam. Šta on radi? Hvala. Šta je, hoćeš i ti limunadu? Dobro, sad ću ti nasuti. Eto, izvoli, prijatno. Nema na čemu, doviđenja. Šta je? Ups, ostalo mi je sasvim malo za Lilian. Wow, kakve su ovdje limunade? Zašto ovdje prazno? Uj, dobro, probat ću prvo ovu limunadu. Super, svidalo mi se. A šta je ovdje? To je nešto zanimljivo. Limunada sa šljokicama? Ozbiljno? Neverovatno. I jedva čekam da probam. Da, to je jako ukusno. Šefe, ti imaš najbolju limunadu. Čestitam. Da, sve sam. Šta ste dobile u prvom krugu? Pa to je WC šolja sa bombonama. Super. A šta je kod Britney? To je srednja WC šolja sa bombonama. Odlično. Ima ih tamo baš mnogo. Wow, a kod Nicole je ogromna WC šolja sa bombonama. Onda ću ja biti prva.
Hvala, druže, na prijatnom razgovoru, ali moram da probam bombone. Da vidimo. O, nikad nisam jela bombone iz WC šolje. Baš su ukusne. Ali nešto nije u redu. Monika, tvoje usne, one su postale šarene. Neverovatno. Onda je sada red na Britney. Interesantno, kako ćeš pojesti toliko bombona? Da li će sve to stati u tebe? Ovdje ih ima tako mnogo. Naravno. Ali za početak ću rasporediti sve bombone po bojama. Saću. Aha, počinjem. Žute ovdje, crvene ovdje, zelene ovdje i tako dalje. Devojke, skoro sam završila, sad čekajte. Ne smetajte mi. Gotovo. Napravila sam staze od bombona, a sad ću pojesti svaku stazu uz pomoć slamčice. Da probam. Super! Ovo nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se šta će biti sa Britney posle takve degustacije. Wow, tvoje odeće i kosa, one su promenile boju. Prelepo, kosa ti sada crvena. Hajde dalje. Šta te sada čeka? Da vidimo. Opa, nešto se dešava. Šta? Zelena kosa. To je preslatko. Okej, idemo dalje. Nastavit ću da jedem. I ja sam baš gladna. Volela bih da probam, ali Britney je već sve pojela. Šta je bilo? Ova odeća mi se još više sviđa. Izgledam super. Ajde, Nikol, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. A šta je bilo? Ne, devojke, neću vam ništa dati. Hoću sve sama da pojedem. A vi ste svoju porciju već pojele? Pustite sad mene da uživam. Prelepo. Ja nešto osjećam. Tako si smiješna. Pogledaj, postala si klovn. Šta? Koji klovn? Kakva noćna mora. Zaista ličim na klovna. Kako je to moguće? Ne, uopšte mi ne stoji ovaj izgled. A šta je ovaj put? To je krofna sa brokolijem. Od Britney je srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nikol želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. A mora da je to odvratno. Ali dobro, što sam barem dobila malu krofnu. Povraća mi se. Jel, Nikol, ti si smrdljivica? Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično mi ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše. Ko je smislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Zamučilo mi se od nje. Kako odvratno. Prošlo je. Sad mi je bolje. Pustit ću vodu i vraćam se nazad kod devojka. Završila sam. Ko je sljedeći? Monika, hajde. Ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta je čeka. Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno.
Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Jao, još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja, ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju. Hajde da te zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. O ne, Monika je pozelenela. I muko je. Fuj, sad smo u nekoj sluzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika? A to i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo? Sada imate kolu, a Britney ima tako malecnu kolu. Monika je dobila srednju veličinu, super. Ali Nicole imala najviše sreće. To je ogromna flaša kole. Onda hajde da počnemo. A Britney počinje. Ona ima najmanju flašicu. Okej, hajde. Ona je tako malecna. Probat ću je. Pa to je čokoladna flašica. Interesantno, šta je unutra? Unutra je žele i meda. Zamislite. Sad ću ga probati. To je prelepo. Šteta što je samo jedan. Eto, sve sam pala. To je bilo prelepo. Nicole, vidi, tamo je zmaj. Super, uspela, sad ću probati. Hej, skloni se od moje kole. Bebe, Monika, šta se smeješ? Sad si ti na redu? Da, a vrlo rado ću probati svoju kolu. O, da. To je divno. O, šta je unutra? Pogledajte. Jel vidite? Unutra je žele. Devojke, jeste vidjeli? Ne dirajte rukama. Kola je samo moja. O, da. To je jako slatko. Oduševljena sam. Ej, vidi! Na medeni žele su došle pčele. Monika, vidi! Šta? U pomoć! Šta? Odnele su moju kolu. Kakav užas. Dobro, sad sam ja na redu. Ja imam najveću flašu. Baš me zanima šta će biti unutra. Moram da vidim. Hajde! Lakše će biti da je razbijem. Wow! Unutra je labubu. Neverovatno. To je pravi labubu. Blago meni. Mogu ga staviti na moju torbicu. O, divno. Izgleda prelepo. Okej. Sada mogu pojesti čokoladu. A dok je Nicole zauzeta čokoladom, ja ću uzeti njenog labubu. On je tako lijep. Hoću da se igram sa njim. Ej, ne diraj, Monika. Ja se igram sa njim. Daj mi. Ali hoću ja, daj. Šta smo uradili? Odcepali smo ga. Hajde brzo da ga popravimo. Šta da radim? Imam ideju. Treba mi selotejp. Nadam se da Nicole ništa neće primetiti. Iako je selotejp trebalo izabrati u boje labubu. Dobro. Hajde da ga vratimo na njenu torbicu. Nadam se da Nicole neće ništa vidjeti. Još malo. Da, pojela sam svu čokoladu. Da vidimo kako je moj labubu. Šta? Šta mu je? On je uništen. Jeste to vi uradile? Ko vam je dozvolio da dirate moju igračku? Dođite ovamo. Opa, sada imate slatku pastu za zube i četkicu. Tako je malo. A Nicole ima srednju porciju, a nije loše. A šta je kod Monike? O, neverovatno. Ogromna pasta za zube. Kakvo je ovo dugme? Interesantno. Da, i meni interesantno. Sad ću da pritisnem. Ne, ja počinjam samo posle mene. Dakle, probat ću. I sedit ću malo žvake na četkicu. Aha, tako je. I opraću zube. Kako ovo cool. I ukusno.
Pa to je stvarno žvaka, zamislite? Sad ću napraviti balon. Eto, uspela. Cool. O, čekajte, unutra ima nešto. Hajde da vidimo. Oho, ovo je dugme da zapratite naš kanal. A brzo subscribeujte i ne zaboravite da uključite zvonce. Za nama je uvek zabavno. Okej, sad je red na Nicole. Hajde, otvorit ću pastu i sedit ću malo na četkicu. O, da, boja je prelepa. I miriše ukusno. Da, probam. O, da, to je stvarno žvaka. Sad ću napraviti balon. Ispalo je sjajno. Neka leti. Baš je cool. Ups. Kako mi je pravo lice, užas. Sad imam masku od žvake na licu. Odvratno. Prestanite da se smijete. Hajde, Monika, sad ti. Odlično. Mogu da pritisnem dugme. Da vidimo. Oho, kakva ogromna četka. Dobro, vraćam vam dugme. Super. Onda ću sada da iscedim pastu na četku. Podižem i... Wow, nevjerovatno. Devojke, da li vidite ovo? Jedva čekam da probam. Nikad nisam imala tako veliku hranu. O, da, to je jako zabavno. A sad ću oprati zube. Jo, Monika, koliko pene? Tvoje zubi će sada biti tako beli? Ups, četka se zalepila za moje lice. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Aha, sad ćemo da povučemo i... Hajde! Monika, kako si? Sva sam lepljiva. Fuj, kakav užas. Moram sve to da skinem. Ups, pa mi nismo krive za to. O, jeste već tu? Odlično. A želim nešto čokoladno. Ozbiljno? Pa dobro, sad ću da počnem. Uzet ću kolač. Hvala, bako. Prelepo. Dakle, spremna sam da počnem. Prvo treba ugrejati čokoladu. O, da, kako se lepo topi. Super. Mogu to gledati non stop. Gotovo. Aha. Ko je rekao čokolada? Evo je. Skloni se odavde. Ipak ću je dobiti. Ne može, to je moja čokolada, marš odavde. Ja, ali tako sam hteo. Ne brini, dragi, uzmi ovo. O, hvala, bako. Sad ću probati. Bingo! Smislio sam nešto. Uzet ću jagodu i stavit ću je između dve čokolade. Jao, ni nešto. Bolje da pojedem to. Tyler, a možda ti treba mikrotalasna, jeli? O, da, bako, to je odlična ideja. Hvala. Gotovo, može da se vadi. O, pogledajte, čokolada se istopila. Napravio sam odličan desert. Jagode u beloj čokoladi. Sad ću još nacrtati slatke face i to je to. Gledaj, bako. O, da, to je preslatko, svaka čast. O, ostalo još čokolade. Odlično. Sad ću je sipati na svoj desert. Ovo ću politi belom čokoladom, a ovo crnom. I na kraju ću uzeti plavu čokoladu, baš je lepa, jel da? O, ispalo je preslatko. A sad ću i ja napraviti slatke face. O, gledajte, to su divne životinje. A lepota. Nisam razumela. Moram dobiti čokoladu. Jao, nikako da se smiri. Ja sam već rekla ne. Dobro. Sad ću ti odseći jedno parče. Ovo će mi trebati. A ovo možeš da uzmeš. Izvoli, samo se skloni odavde. O, konačno. Jeste već shvatili šta želim da napravim? Eto, ostalo ga je samo obojiti. To je to, ovo je roze,
Flamingo, svaka mi čast. Jo, neverovatno. To je prelepo. Hvala, bako, znam. Dakle, mi smo završili. Možeš jesti. Wow, kako je sve lepo. Počet ću od ovog. Super. A šta je ovo? Flamingo, stvarno? Sad ću ga probati. Jao, prelepo. Sviđa mi se svaki deo. Ne mogu da se zaustavim. I poslednje jelo. Jedva čekam da probam. O, da, divno. Ovo jelo mi se najviše sviđa. Bako, pobedila si, čestitam. Šta ozbiljno? Baš mi je drago. Hvala puno. I što se ne radujete? Poslednji dodir, završila sam. Dakle, ovog puta želim nešto čokoladno i u obliku kocke, jel može? Nema problema. Dozvolite meni da počnem. Dakle, prvo ću istopiti čokoladu različitih boje. Tako je. To će biti veoma lepo. Ne sumnjajte. Dakle, moja čokolada je spremna. Sipat ću je u vreće za šlag. Tako je. Zatim ću iscediti sve u kalup. O da, to će biti duga. Sad zelena boja. Zatim plava. I na kraju ljubičasta. Odlično. Šta je to? Šta se dešava? Dobro, smiri se. Sve će biti u redu. Sad će sve biti. Ne topi se. Zašto? Jo, jadan. Tačno. Imam nešto za tebe. Izvoli, to je knjiga sa receptima. Bako, hvala. Tamo sigurno piše kako treba topiti čokoladu. Da, evo. Sve jasno. Počinjem. Dakle, uzet ću kalup i stavit ću unutra svu čokoladu. Tako je. Odlično mi ide. O ne! To je knjiga. Šta sam uradio? Treba ih hitno izvaditi. Jao. Čekajte. To je dobra ideja. Da, to se može pojesti. Prelepo. Ja sam genije. Sad ću napraviti još jedan kvadrat. Eto ga. Da, sad ću spojiti sve to. Gledajte, napravio sam čokoladnu kocku. Svaka ti čast. Ne, je li to moja knjiga? Nije mi dobro. Baka se onesvestila. Morat ću da je spasim. Ne treba to. Bako, hajde, ustajte. Šta je bilo? Šta se desilo? Da. Vreme je da skidam svoju čokoladu. Ostalo naći kalup. Ova kutija će mi odgovarati. Sklonit ću sve suvišno, a unutra ću sipati roze čokoladu. Pogledajte kako lepa boja. Svaka mi čast. Čokolada se stvrnula, a mogu da izvadim. Hajde, zašto neće? Dobro, uzet ću okladnju. Eto, uspela sam. Svaka mi čast. A sada treba sastaviti kocku. Hajde, molim te, ne padaj. Da, tako je. I gore. Uspela sam. I baš sam se umorila. Ne. Sve sam isprljala u čokoladi. Kako sam smotana. Morat ću da perem to. Jao, šefe, je li to vaša čokolada? Ne brinite, sad ću sve da vratim. Eto, gledajte, sve na mestu. Bako. I šta sad da radim? Treba nešto smisliti. Jao, strašno. Treba skloniti sve konce. Dobro, nadam se da sam sve sklonila. Vreme je da sastavim svoju kocku. Gotovo. Kocka je spremna, a unutra ću sipati fil. Zatim ću staviti koru, žele i malo voća. To je to. Bako. Opet vi. Šta je to? Jao, nisam namerno, izvinjavam se. Nemojte da se ljutite. To je za vas. Šta je to? Sad ću probati.
prelepo, ali pratim vas, bako. Da, drago mi što vam se svidalo. Sad ću močiti bananu u tečnoj čokoladi i staviti ih u svoju kocku. Ponovit ću to nekoliko puta. Lepota. Tyler, hoćeš da probaš? Hvala, bako, baš ukusno. Tyler, ne želim da te ometam, ali izgleda da si zaboravio na nešto. Da, tačno. Da, sad ću napraviti kocku. Aha, unutra ću staviti koru, zatim fil, opet kora. Šta još da smislim? Ideja. Uzet ću moje omiljene bombone Skittles. Da, tako je. Sipat ću sve. Tako je. I probat ću jednu bombonu. Baš je lepa. Zatvaram i to je to. Svaka čast. Prijatno, draga. Osjećam da će pobjeda biti moja. Wow, koliko slatkiša! Počet ću od ove čokoladne kocke. Da vidimo šta je unutra. Wow, koliko bombona! Neverovatno! Baš mi se sviđa. Obožavam Skittles. To je divno. Idemo dalje. Vreme je da probam ovu roze kocku. Da vidimo šta je unutra. Neverovatno! Čokolada je prelepa i punjenje je super. Divno. Zadovoljna sam, ali to nije sve. Ostala je posljednja šarena kocka. Izgleda neverovatno. Wow, unutra su jagode i žele i kore i fil. Tu je sve što jako volim. Baš sam zadovoljna. Da, to je najlepše što sam ikad jela. Odlučila sam, to je najbolja kocka. Da, ja sam rekla. Pobjeda je moja. Pažnja. Želim opet nešto čokoladno u obliku jaja. Šta? Jaja? Ozbiljno? Misli. Da, imam ideju. Dobro je što sam ponela sa sobom ovaj kalup. Dakle, napunit ću ga belom nutelom. Ali to još nije sve. Unutra ću staviti 2 čokoladnih jajeta. Bako! Ups, izvinjavam se. Hvatam. Dobro je, sve u redu. Bako, opet vi. Ups, žao mi je, nisam namerno. Tyler, hoćeš mi pomoći? Naravno, nema problema. Uključujem. Kako se trese. Gotovo. Sad ću napraviti oblik jajeta. Eto, divno. Ostalo je napraviti slatku facu. Divno. Tyler. Hej, skloni tu knjigu. Moraš da kuvaš. Hajde. Jao, opet vi, bako. Kako ste mi dosadili. Bako, odlično zavitlava šefa. Ne zavitlavam je. Hajde, kuvaj. Ali šta da smislim? U stvari, imam odličnu ideju. Što bih nešto spremao kad mogu poručiti to? Eto, sad imam čokoladne jaje od Milke i Oreoa. Pa dobro, neka te. Prijatno, draga. Wow, neverovatno. Ali probat ću prvo ovo. Da vidimo šta je unutra. Wow, uzet ću jedno jaje. Da vidimo. Baš ukusno. Nikad nisam jela takva jaja. Sviđa mi se ukus. Prelepo. Dakle, to sam pojela. A sada mogu probati ovog pingvina. Wow, divno. Jako mi se sviđa. Hvala puno. I ostalo je ovo ogromno roze jaje. Sad ću ga razbiti. Zašto neće? Hajde! Da, uspela sam. Da, to je jako zabavno. Kakav je ukus? Neverovatno, oduševljena sam. Ne mogu da se zaustavim. Wow. Divno. Dakle, spremna sam da najavim pobednika. Čestitam. Opet ja. Svaka mi čast. Ne brini, dragi. Jel vam se dopao naš izazov?
onda stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, čao, drugari.